Ajde, snimam. Pazi. Apport. Apport, Lord. Apport. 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 Hej, Lord. Lord. Apport. Bravo. Bravo pa. Bravo. Evo, to se tak radi. Kolege lovci pripravni, a pas lovi. Ja snimam. Ajde, Lord, vijeni kvak. Vijeni kvak. Dobro, bravo. Samo odi bliže, ti snimaš to. Oho. Ja mislim da sam ga snimil. Ja si snimili ovo. Da je Zoran imali jednu ruku samo posebnu za manevar. Lord ima ovo, kako se zove? Apport. Vidiš tu. Alka. Da možemo jebati ovo berci. Apport. Tu na ruku. Lord. Viš kako se to nisi. Imaš tu sa spet. Apport. Ne znam se. Apport. Apport, Lord. Apport. A za bi ti kusa kad spusti glas. Peter je... Joj, kako ovo ima veliki re. Dođi tu. Dođi. Lord. Ovo je kapitan. Ja. Dođi tu. Dođi tu. Hej. Dođi. Jebi ga. Kad neće prešati hoda, onda moram ja. Mora gazda. Da, snimaj. Čekaj sad. Sad kumu čestita. Kumu čestita. Hvala na aportu. Kad se već čuje da. Viš, ova portera, ovaj ferma, ovaj streli. To je sve skupa. 1/1. To je sve skupa lov. Ja mislim da bi mogli po prugi. Moram naći gdje sam ga ranio, ja nemam divljak se ranjen na terenu. Dobro. Pa, Čekaj sad. Ajmo sad, kume, ti to prekini do sljedeće akcije.